Slušajte sada. Kažu da je ključ uspešne veze sit ego, koga hrane uspeh, sigurnost, stabilnost, ta seksualna privlačnost i tako dalje. Sa čime onda u Srbiji žene, ajde da kažem i muškarci, imaju problem? Čega su gladni i za čim su alavi? Šta ste shvatili pričajući? Produhovljenost. Čime? Produhovljenost. Za čim su gladni? Za time. Znači, oni sve gledaju samo površne stvari, samo hemiju, samo odnose, da li ja imam orgazm sa nekim, ali ništa drugo. Ti smatraš da bi oni trebalo time da se hrane, ali ja pitam za čim su gladni, za čim su alavi, za čim žude. Za čim žude. Za duhovnim stvarima, za nekim da im kaže. Ti stvarno misliš? Da im neko kaže da nije sve u fizičkom izgledu, sve u materijalnom, sve, nego postoje neke stvari koje su mnogo dublje od toga. Ma, jesi ti sigurna? Apsolutno. Pa onda oni lažu. Pa onda mi ne znamo. Onda mi živimo u neznanju. Onda je to divna vest. Ja ne znam da li oni znaju uopšte što kaže Snežana za čim žude. Ja mislim da je to prerano se brzo živi i brzo radi u životu ono što čemu nije vreme. Ja ne znam da li je to. I onda se rečimo... A čekaj, Snežana, kako prebrzo kad imamo toliko samih? Zato ih imamo. Evo zašto. To je neko moje viđenje. Ja imam čak i primere u svom okruženju koji potvrđuju ovo što govorim. Naravno, ne generalizujem stvar, ali u većini slučajeva mladi ljudi, brzo se ta škola, brzo se ide u skitnju. U smislu, u sedmom razredu, u šestom, u osmom. Dobro, ali ajde da ne pričamo sad samo njima. Daj ovim ženama koji gledaju moju emisiju u zrelim godinama. I onda kažu, e, sad ću da se udam, odnosno oženim. I onda se nezrelo uleti u tu priču i brže se razvede nego što se oženio ili udala. Čekaj, za čim... Ajde ovako sad da vas pitam. Za čime ste vi žudele i čega ste vi bile gladne? Zašto su ljudi, za čime su ljudi gladni u današnje vreme? Probaj da se fokusiraš na one koji gledaju moje emisije, a to su zrele godine. Vrlo jednostavno. Ljudi su danas gladni jeftinih, brzih zadovoljstava. To je tačno. Znači, sve im izuzetno brzo dosadi. Tačno. Zato što dosada ih je preplavila. Toliko im je sve dostupno. Na socijalnim mrežama se dopisuju. Lepši su svi nego što jesu stvarno. Sve je nerealno. I više to neko duboko zadovoljstvo, što kaže Sneža ili Jelena ili evo stak, kad uđeš u kuću pa vidiš svog supruga, svoju decu, šta ste sagradili, to ti stvara jedno duboko zadovoljstvo. E, to više nikome ne stvara zadovoljstvo. Ljudi žele ta jeftina, površna uzbuđenja i to poistovećuju sa zadovoljstvom. Uzbuđenje i zadovoljstvo nisu ista stvar. Sreća nije to. Dobro, čekajte, da vas pitam, Stanko, Jelena, čega ste vi bile gladne u životu? Znači, neko je gladan ljubavi, neko je gladan para, neko je gladan hrane. Mislim, čega? Ja isto mogu za sebe to da nabrojim, ali ajde da pitam vas. Pa ne je prijatno li da pričam, ali imala sam sve što mi je trebalo i stvarno sve što sam želela. Tako je. A nemojte da vam bude neprijatno to. Ja imam honorare, radim. Volim da se obučem, volim lepe haljene, ovo ono. Ja sam sa svojim novcem raspolagala, nisam morala uopšte da dajem u kuću. Moja svekrva kuvala, hranila nas. Svi iz porodice, bliže i šire, brinuli su se da moja porodica, odnosno naša porodica, da živi što lagodnije. Videli su koliko se volimo, koliko ljubavimo. Ja, kako je to lepo. I to je neko srećno vreme bilo. Ali to su bila druga vremena. Meni je neprijatno da pričam, nemojte da preterujem. Vi treba da pričate da to bude ideja vodilja danas ljudima. Sve što sam želela, zajedno smo radili i oko dece i uvek da pomognu. Ali to nije bilo ništa za čuđenje. To je bilo sasvim normalno. I ja bi sad tako nešto isto da mi se da izađem ja sa njim. Normalno je da idemo kod prijatelja zajedno. Sve je imalo neku meru i neku logičnost, tako da ja stvarno mislim da je to možda neka sreća. Ima i danas, verovatno, ljudi koji tako žive. Nikada se ne bih povela za tim da samo je dubog džep i da me samo to privlači i da mi to bude prvi porik. A danas, tako u ovim zrelim godinama, obzirom da vi isijavate tom vitalnošću, divno izgledate, vodite jedan zdrav, primeren život, stvarno ste žena za primer, za čim su gladne žene danas u vašim najzrelim godinama, koje mnogo gledaju moju emisiju? Pa, recimo,
da govorim o sebi. Može. Ja imam ljubav svoje dece. Ja volim sve što sam volela u mladosti. Pa moram da kažem i ovako javno, ja volim i ljubav muškaraca koji su oko mene. Ja sam uvek i volela i cenila muškarce. I ovo što se danas dešava na našim prostorima, da je to zabranjeno za neke godine, da je to sramotno, to je nešto što treba potpuno prenebregnuti. Molim vas, evo poruka za žene u Srbiji. Ne obaziri se, treba da se zaljubiš i u ovim godinama. I živeti punim plućima, voleti i biti srećan ako naiđeš na neko koji ispunjava tvoje kriterijume, pa bilo kakve kriterijume. Eto, ja prvo počinjem da sve počinje iz srca i iz glave. Ako je to u redu i ako je to diktiralo neku naklonost prema nekom novom čoveku, pa zašto ga ja ne bih volela? Joj, znači ima nade za me. Zašto ja ne bih volela da budem sami? Šalim se, šalim! Nisam se smejala. Ne, smijem se Sanji, kaže Sanji, ali znači ima nade za me. Šalim se, šalim se. Ne, sad dok to pričate, meni u glavi... Šalim se. Svakom prstu po desu. Pa ne, moja tetka, tatina rođena sestra, je doživala pravu životnu ljubav. Eto, vidiš. Posle 65. Stvarno? Da, i u srećnom je braku. Divoša, pričaj to ženama. Sanja Staka je kazala jednu divnu rečenicu koja je po meni ključna. Spoj glave i duše. I srca. Naravno. Kad je to spojeno, problema nema. Znaš šta hoćeš, znaš šta nećeš i to je to. Tačno, to ja moram da naučim. E, ovako... Sada, obzirom za ovo čega ste gladne, za čim žudite, za parama, za hranom, za ljubavlju, ono što mi svi želimo to je da budemo što lepše ovog leta, to je definitivno. To da. Ja hoću da vam pokrijem nešto ja lično. Goco, kod tebe sam to pominjala u emisiji, a sad ćeš konačno da dobiješ. Ajde, baš me zanima. Evo ga. Ja ću sad da ga pokažem. U, ovo ti je dobra torba, ova za lepe. Ovo je taj magični proizvod. Vi gledajte, a ja ću da pričam. O čemu je reč? Savršeno rješenje za negovanje vaše kože tokom leta. Idete na plažu, idete na bazen, imate fleke po licu, razne nepravilnosti, a nećete da stavite puder, jer puder na plaži ne dolazi u obzir. Ja sam odlučila da svim damama ovog leta poklonim ovaj fluid. E, vidi kako je tekstura. Dakle, jedan fantastičan fluid koji će da vam zameni puder, znači prekriva sve fleke, idete na plažu s njim na bazen. Pritom, ima hijaluron u sebi, znači ima anti-aging efekat. Ima onaj gloss, tako da ne morate da stavljate sjaj kad idete na plažu. Ima 6 benefita. Najvažnije, ima i faktor 20 zaštita za lice. Tako da ne treba vam krema za sunčanje. Lepe, blistave. I ono što je mnogo dobro, to je da se... Daj kamion ovog. Gledaj, što je dobro, nanosi sa ovom pipetom. Tako da ne morate prste uopšte nešto da muljate. Šta je važno? Pakovanje je 30. Znači, staje u ručni prtljag i u torbu. Ne morate tamo po koferima da vučete. E, pa hvala ti. Jako je dobro protiv plave svetlosti. To je za žene koje sede u kancelariji, u bankama, pa imaju zračenje od kompjutera. To je isto jako dobro. Tako da, poklon od mene... To može zapravo i kao tonirana krema preko dana. Kao tonirana krema, samo je plus namenjena za ove letnje dane. Zove se Tone Up Face Fluid. Online poručite, gde god da živite na svetu, 20% popusta ovog trenutka za sve vas. Izvolite. Čekamo vas. Vama sam poklonila. Da li važi i dalje ono pravilo da svaka žena treba da ima u rezervi udvarača i novca? Ono, SOS telefon kad zagusti... Šta, kako god? Naravno. Naravno. Jao, bre, goco! Videla sam jedan klip fenomenalan jedne Amerikanke koja je rekla sledeću stvar, kaže... Pitaju me zašto na svom Instagram profilu nemam fotografije samo svoje, ne znam, nego sam svuda sa decom i sa mužem na fotografijama. I kaže, ja sam pokušala da im objasnim da je iskušenje i da je greh sladak, da je vrlo izazovan. Jer kaže, ja bih stavila neku svoju fotografiju, onda bi tu neki random lik napisao, jao maco što si lepa, napisao, ja bi se možda za to zakačila, jer moj muž radi od... 30 dana, on je 15 dana na putu, takav mu je posao. I pošto je greh sladak i izazovan, možda bih ja u nekom svom ludilu, u nekom svom trenutku slabosti na to odreagovala.
Da se to ne bi desilo, ja stavljam samo fotografije svoje sa decom i sa mužem. Vidi kako si iskrena. Ali moram da ti kažem nešto, ona je iskrena i u fazonu ja neću... Ali je labilna osoba. Pa ne, ne mora da znači da je labilna. Čekaj, to je toliko priznanje, veruj mi. Već ga je iznervirala u startu. Ali čekajte, ljudi... Mislim, meni to muškarac da kaže, ja ne stavljam zbog toga, jer ako bi stavio, pa se neka prikači, možda ne privuče. Ali pojenta cele priče nije to, nego pojenta cele priče da je iskušenje slatko i izazovno za svakog od nas. To je pojenta cele, nije priča to da li ona... Ne, pojenta je da svako od nas ima iskušenje i ako znaš da nisi dobar u tome, ne traži đavo. Zato postoji ona rečenica kad kažu kada jedna žena odabere partnera naspram sebe i njemu je verna, nije poseban taj muškarac, nego ta žena koja je to odlučila. Tako je. To je stvarno tačno. Da, i oni obično to sebi pripisuju. Ali želim da budem sa tome. Tako je, tako. To je velika razlika. Kao što kažu za muškarca koji je veran svojoj supruzi ili devojci ili kome god, kaže, veran je onaj koji ima prilike da prevari, a ne vara. Nije veran muškarac onaj koji nema prilike. Pa to se odnosi na nas, Goco, isto. Šta na nas? Pa to je isto i ti možeš da prevariš ako imaš prilike. Apsolutno. Žene svakako imaju više prilike. Ne, najluđe je ono kad kažu muškarci, pa dobro, desila mi se. Pa kako je mogla da ti se desi, izvine? Okliznuo sam se jednom. Ali jednako, tvoju vernost on doživljava kao svoj uspeh. Da, da, pa bravo, Snežan. To je pogrešno. To je pogrešno, da. Jer je to apsolutno samo moj karakter i moja odluka. Ona je meni verna jer sam ja imućan i divan i super sam i moćan sam i sve. Inače, užas, dobro. Mada ima i onih situacija kada je partner zadovoljan, muški, ženski, žensko, muški, nebitno. Nema ni potrebu da nešto... Da traži potvrdu od drugih. Traži sa strane ili švrlja ili i tako dalje. Nego jedna čeka da ide kući. Ikad je slobodan, možeš da želi. Ikad ti daš slobodu sebi. Dobro. U kome pogrešiš. Dobro. Ali nije zbog toga što ne voliš partnera, nego su to drugi neki konteksti. Pa koji staklo? On je nesiguran, osjeća se dovoljno nestabilno. Recimo, voliš i dalje. Može se desi dvojicu, dva čoveka da voliš u isto vreme. Jednoga voliš zato što ga voliš, a drugoga voliš zato što ti je spasao majku, recimo. U nekim trenucima bolesti. Pa čekajte, ali imam isti erotičan, isto erotičnu privlačnost. Isto i privlačnost, to sam kod jedne svoje prijateljice naišla na taj slučaj, koja je volela dva muškarca u isto vreme, volela i svoga muža, a volela je i tog moćnog muškarca koji je toliko humanosti i toliko joj učinio da bolest njene majke bude savladana. Kakve to veze ima sa seksom? Nema veze možda sa seksom, ali seks je nezaobilazan. Razume se. Dođe na neki način i do seksa. Zato ja kažem, da su iskušenja strašna stvar. I da kada se dogodi iskušenje, onda se vidi ko je koliko jak. Tako je. Ali je isto. I da to nema veze. I da znamo koliko si ja. Tako da nas nema bezgrešnika. Tačno to ja govorim. A muškarci žive u uverenju da to samo oni rade, a da mi to ne radimo. Ja ne mogu da objasnim muškarcima da to nikakve veze nema na školu. Ne, ne, moje pitanje je, okej, a sa kim ti varaš? Bravo. Ko su te žene s kojima ti varaš svoju ženu? Šta su to neke? Sve su slobodne. Mislim, kako ti kažem, žene su takođe sklone da padnu na iskušenja, kao i muškarci. Nismo mi ništa bolje i ništa gore. Ali oni lakše padaju. Niti imamo manju ili drugačiju potrebu. Zato što se njima to ne piše kao ružno, nego naprotiv. Ovo je Balkan. Ne padaju zbog važnih stvari, nego zbog nevažnih. Ne idemo pa da ukrupa. Ja mislim da žene mnogo više ćute o tome i da ne pričaju baš otvoreno o tome. Niti se hvale, nego rade. Jer nije moralno prihvaćeno.
ali ja poznajem puno žena, baš smo moj muštinić ja u kolima komentari. Evo, ja sam ispričala slučaj. A da li vi mislite da ipak moraju da budu emocije kod žena, da bi se takve stvari... Ma, ne. Ne? Ne. Mislim da žene sve više, ove neke mlađe generacije, sve više znaju da... To ti je trenutak strasti što ona reka. Da razdvoje te dve stvari kao i muška. Može da postoji emocija u smislu osvete, na primjer. Partneru koji je zanemaruje, koji je nekad uvredio. Pa se ona osjeća poželjno, na primjer. Mislim da nije u veri goco. Čekaj, čekaj. Zašto žene, slušajte dalje, apropo teme, zašto žene uporno poriču da im novac nije bitan kod partnera? A onda... Žene najčešće osvoje prvo oni koji su najmoćni. Zato što se plaše da ih osude da su sponzoruši. Zato što mešaju te dve stvari. Jer svakoj ženi je bitno da ima sigurnost na razne neke načine. Odnosno, ne mora muškarac da ima novac, ali da može da ga zaradi. Jer ja sutra trebam imati porodicu, pa ta porodica mora od nečega jeste, a ja možda neću moći da radim. Znači, meni je bitna sigurnost... Onda one lažu kad kažu, ma baš me briga. Lažu. I mislim da je glupo da se o tom, jer ja očekujem od mog muškarca da imam poverenje u njega, da kada ja možda u jednoj sekundi ne bude mogla, ti preuzmeš i da se zameni. Ma i onda se sad se vraćamo na početak priče, kad je Goca rekla isto da mora biti stabilan, ali da zaradi na pošten način novac za svoju porodicu. Či da bude dovoljno vredan, to je to osvaja. Pitanje je, da li biste koristile platnu karticu partnera ako niste u braku? Ako nisam vraku, daj mi koji, pa što da koristim kad imam svoju čovječu? Dobro, pitanje, ve. Ničiju. Nikada ničiju. Nikada ničiju. Ja bih... Pa mislim, kako da kažem to, ako želim... Čekaj, moram da čujem ove mlađe. I svoju bih dala i koristila bih. Ako ulazimo u nešto ozbiljno, znači zavisno u kakvoj smo vezi, onda... Ulazimo bez rezerve. Nema porodica, rekla sam ako niste u braku. Da, ali gledaj, ne, ne, u ozbiljno. Ali ako si u ozbiljnoj vezi, to je drugo, to je drugo. Pa ne moramo zvanično biti u braku. Znači, u ozbiljnoj smo i nekoj priči. Dobro. I onda, ako ulaziš u utakmicu sa rezervom, gubiš je sigurno. Ili ulaziš sa mentalitom da pobediš i onda to nekako dođe do kraja. Sve što je to neko na pola se i završava. Opa, kakve su ove generacije. Pa mislim, utakmica metafora. Sveža. Sveža. Sama je rekla da je zelena. Neopterećena iskustvom. Šalim se, ne lepi su stavovi. Ti si apsolutno neopterećena iskustvom i mnogo mi se sviđa kako razmišljaš. To je super i tako, samo nekad se sredi. Ne može jedan odnos između dvoje ljudi da... se tretira kao utakmica. Ne, to je bila metafora. Nisam mislila stvarno utakmica, ali definitivno moramo da radimo kao tim. Ma ja ne mogu te odnose, bre, gde će neko da pobedi, neko da izgubi, neko da pobegne. Ne, ne, mislila sam da radimo kao tim, da ta utakmica zajedno uspe. Mislim, utakmica... Slažem se. A slušaj pitanje, da li biste dopustile vašem partneru da vam plaće račune bez obzira? Dopustila. Dopustila bi staka? Račune bez... Bez obzira da ste u braku ili u vezi. Mislim, sad, znači, da li biste dopustile partneru da vam plaća račune? U braku, ako sam dopustila. A vam brak, ako ste u vezi? U braku, i on i ja. To nisam pokušavala. Niste pokušavali? A u vezi ni... Ajde, ajde. Ja sam uvijek živjela sama i sama sam plaćala svoje račune. Dopustila bi, što da ne? Da li bi dopustila bi? Ako se neko nudi, pa izvoli. Pa ne bih sasvim. Pa to je pitanje, pa to je pitanje. Ja ne bih sasvim. Vidi, ako se tušira u moje kupatilo i troši moju struju, pa plati ba ti se šta je. Pa baš insistira. To je u redu. Zato sam slušala hiljadu situacija u kojoj žena kaže, baš me briga, izlazi s tim da mi bar plati račune. Zato, majke mi. Kako, kako? Ja sam milion devojaka sam slušala, baš me briga, nek mi plaća bar račune. O, Bože. Pa dobro, to je druga misla. Nema veze, ali ja ne mislim račune samo Infostan, ljudi, nego generalno račune. Ne, meni je to samo račun. Daj ovo što kuća mora se platiti. Ja sam mislila na kućne račune. Ma generalno, ja sam mislila na kućne. U kom prostoru možeš da živiš, a da ne platiš dažbine? Na Infostan. Ma ne mora samo dažbine, ljudi. Mislim račune. Ne, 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 da odemo u šoping i ja sam, kako bi ja večeras bila raspoložena za seks, da ti meni kupiš ovo. E, bravo to! Ne, ja sam, ja ljudi, pa ovo je hit. Pa šta ti? Ja sam mislila samo za nadažbi. Pa mislim i na Infostan. Izvini, Infostan je ozbiljna stavka, bar u mom životu, razumiješ. Eto, toliko o tome koliko su mi računa plaća. Ja sam razumela. Pa svako je razumeo naspram sebe, izvinite. Svako je, pa dobro tako život. Ja sam razumela više od dažbina. Više od dažbina, tako, normalno. Ja nemam nikakve račune, sem ti koje moram da plati. Ja malo ti, pa ćemo se voleti i tako. Ti si tako. Dobro, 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 dobro. To je fair. E, slušaj ovo pitanje. Ukoliko muškarac spominje
sopstveni novčanik u kontekstu svojih zavodničkih performansi. Beži glavom bez obzira. O čemu to govori? Da ono ženama misli loše ili misli loše o sebi? On ne misli ništa. Ništa. Običan gubitnik. Gubitnik. Ima lovu i ništa više. I šta će s tim? Dobro. Ode i spava sam i nema nigde nikog. Dobro. Ali muškarci to rade, izvinite, molim vas. Ne mora da govori, ali može i gestom da pokaže. Znaš, ono uletim pa kao jedna kola, druga kola, peta. Tu je tanka linija između galantnog muškarca i razmetljivog i prostaka koji pokušava na taj način da ti pokaže koliko je važno. Znači, lepo sam rekla. Sopstveni novčanik i žene moraju da nauče prepoznaju granicu. Muškarac koji ostavi preveliki bakšiš je isto toliko neprihvatljiv kao i muškarac koji se cicijaš i broji dinar po dinar. Zaista to mislim. I to su dve iste osobe. Bravo. Samo su na dva različita kraja štapa. Najlepša je ova sredina. Mislim, zaista. Uvek bilo. Mrzim razmetljivost. To je toliko ružno i toliko je bahato. Upravo, da. I toliko je u stvari... Mene to vređa, čovječe. Skromnost je uvek vrlina, Goco, potpuno se slažem. Ali ja imam osjećaj da ta osoba izlazi onda sama sa sobom na sastanak, jer ona sama sebi dokazuje koliko je on moćan, koliko je on bitan, koliko je... Onda ja tu negdje limitiram. Vole muškarci da u kontekstu zavodničkih atributa pominju šta imaju, ja ovo, ja ono, ja te vodim, ja ti dajem, ja ti nudim i bla, bla. I onda sutra ništa. A zavisi ako to nekom treba, onda taj neko se upeca. Je li ona na taj način govori loše o sebi ili o toj ženi? Ej, zavisi. Lepo Jelena rekla. Više o sebi. Jelena lepo rekla. Ja mislim da zaista lonac ima poklopac. Verovatno postoje žene koje se toliko lože na to. Tači. Ti si dovela ovde neke žene koje su dosta samostalne u životu. Ja sam namerno za vas napravila ovu temu da bi bilo suprotno. Inače, znamo da većina radi. Imaš žena kojima je to a priori bitno da bi uopšte izašle sa nekim na večeru. Izvini, Goco. I to je legitimno. Imaš ti žene koje kad ja pitam kakav je frajer, recimo kakav je tvoj muškarac, jedna će da mi kaže, znaš kakav bajar, ramena, ludilo, trenira, kosa i tako dalje, a druga će da kaže, ej, ludilo, zarađuje 500 evra dnevno. Znači, razlikuje se. Razlikuje se sve žene. Koja je srećnija, ova što kaže da što ističe ovo 500 evra dnevno ili ova koja razmišlja o tome? Ja mislim da to ne može da se izmeri. Ne može da se izmeri, jer ako je ova tražila to, to je naša. Ona je srećna. Da li će ga voleti kad prestane da trenira i ta ramena malo onako padnu? Ne znam. E... Pa neće. Znači, ipak je važno ovo 500 evra. Pa nije ni to presudno. Ni to nije. Ali je važno. Važno je da radi i da zarađuje, da nije džabalebaroš koji leži na dupetu po ceo dan, kocka se, pije i ide s drugarima po kafanama. To je vre važno. I nigde cilja, nigde poente, nigde stabilnosti. Ili čeka da mu žena zaradi. Slušaj sad, apropo toga. Sad pričamo o tome. Postoji ova takmičarska kultura u kojoj mi svi živimo. Koja je lepša, koja ima više, koja je osvojila ovog, onog. Da se ne lažemo, o tome se mnogo priča. E sada, ta kultura između ostalog motiviše mlade dame, a i žene u zrelim godinama, da postane supruge nekih moćnih muškaraca kada one posmatruju kako te žene lepo žive. Naravno da je to negde mamac koji može da ih privuče. E sada, da li one na taj način misle da su pobedile svoje rivalke i kao ja sam više uspela ako sam njega osvojila i da su time bolje od drugih? I šta može da im se dogodi kad se jednog jutra probude? To zavisi od intelekta osobe. Misliš da je od intelekta? Od stabilnosti ili koliko ja nisam sigurna u sebe. Ona mislim da više govori o sebi koliko je labilna. To što ćeš da imaš ne znači da si srećan. Nikada se nisam upoređivala. Ja hoću da nađem svoj poklopac, svoju šerpu da ja kad dođem kuću budem zadovoljna. Čekajte samo da završim. Kažite sad stavljeno. Pa nikada se nisam upoređivala. Zaista sam to izbjegavala i uvek sam bila... U onome što sam ja želela da ostvarim. Jeste tako, ali danas stvarno postoji taj takmičarski duh. I nije mi padalo na pamet da mislim, ova ima bundu, a ja kao moja možda malo lošija, a ova ima ova jedna. To je meni ispod časti, ispod dostojanstva. Možda sam ja nezadovoljna sa onim što imam, ali ne usuđujem se da to ukazujem i da javno priznajem. Više volim da to prećutim. I mislim da je to dostojanstvenije i da je vrlo primitivno i novokomponovano gledati šta ko ima. Ja gledam koliko je ko
elokventniji, pametniji možda od mene. Veruj, ovo nije neka poza. Ja sam sigurna da je tačno. Ali koliko više ima od mene, to mi zaista ni malo ne neki. Svakamu čast, bravo, volela bi svi da imaju. Mogu da cenim ako mi se dopada kako je došao do svega toga. Koliko ti odlučiš? Taj neko, muškarac ili žena. Znate šta, ja sam bila svedok kada žene sede i kažu treba mi nova bunda, ko da mi kupi? Ju. Da, da, ja sam to lično svojim ušima slušala. Ali vidite, ja sam zadovoljnija da sam puta kad sama sebi sašijem nešto nego da mi neko drugi nešto kupi. Pa dobro, ti si poseban primjer, da si bila moja gošća. Ti moraš sam sa sobom da budeš srećan i da napraviš sebi bajku svaki dan. Bajka postoji, ako je ti sam praviš. Ali žene ne veruju. Pa zato što ne prave same sebi bajku. Ali zato je bitno da ne trče iz veze u vezu, nego kad se završi jedna veza, da daš sebi oduška i da otpatiš i da se pronađeš i da vidiš šta želiš, šta ne želiš, šta hoćeš, šta nećeš. Kako da vodiš svoj život u kom pravcu, ne možeš to da vidiš dok ne ostaneš sam. Tako je. I mislim da je samoća vrlo lekovita i da svako treba to da iskusi u životu, naravno, bilo kad u životu, ali najbolje bi bilo što ranije. Izvini, samo da vas pitam. Greška je, izvini, Sanja, najveća greška je kod čoveka kada svoju grešku pokušava da opravda. Ne, ja uvek krivim sebe. Ili da je prebaci na odgovornost nekog drugog. A znaš šta ja radim? Ja sam kraljica da krivim sebe i da opravdavam ono koje je pogrešio. Ne, nego samo da sagledaš, Sanja, sagledaš šta se dogodilo, ovo što Jelena govori, šta se dogodilo i da realno sve staviš na svoje mesto i da ne ponoviš grešku ukoliko si shvatio da si pogrešio. Apsolutno. To je nekakav cilj. Kad ti radiš sa ciljem da to što zaradiš upotrebiš, da olakšaš sebi, svoj porodici, život, da uživate u tome. Kad imaš neki cilj koji je vezan za tebe i tvoje okruženje, a ne za to da komšija vidi pa da bude ljubomoran. Da voziš BMW, a nemaš sir u frižideru. E, baš tako. A to je većina. Znači, u ovom kratkom životu čovek treba da priušti sebi sve što želi ukoliko to može. Tačno. To je suština života. Da se potrudi da to odradi, da budeš zadovoljniji. E, slušajte, ja sad nešto vama da preporučim. Vi ste rekli da knjiga može i da osveži, da razveseli i sve. Dobro. A ja, zahvaljujući Nutrinu Labu, sam unela neke nove boje u ovu emisiju. I ja verujem da je hrana vrlo važna i da treba da se biri i po bojama. Jer boje su raskošne i mnogo je važno što unosiš u svoj organizam. I kada dobiješ neku hranu koja je tako vesela, veselo upakovana, ona ti automatski stvara jednu dozu radosti. Jer nam je sve danas postao tako strašno sa onim vestima i sve nešto crno, belo, sivo. Molim te tu raskošnu paletu Nutrino Lab proizvoda. I ti si dobila čak, imate, otvori, molim te, i flašicu. Oni su danas najbolji prijatelji ove emisije. Jer slažete se da je svet mnogo lepši kad je u boji, zato ova scenografija ima ovoliko boja. Vi ste danas obukle haljine u raskošnim bojama. I možda nije loše da kada uđete u neku prodavnicu, birate naspram vas ono što vam hrani stomak, a time i duša i misija da isto u raskošnim bojama. To su te Nutrino Lab pakovanja. Ajde, molim te, Milice, ti pokaži jedno po jedno. Dakle, Nutrino Lab vas poziva da bojite dane po svom ukusu. Dakle, oboj dan voćem. Šta sve imaš tu? Pročitaj, molim te. Ovde je fitness ready mix. Dobro. Ovde je jabuka, kiwi, spanać i banana. Dakle, jabuka, rozberi, strawberry i... Dakle, puno boje u paleti. Ovo sad se vidi na ekranu. Ja moram da kažem da su to savršeno balansirani obroci od 100% voća, bez dodatog šećera, bez aditiva. Dakle, zdravo za uživanje i inspirisano bojama prirode. Bravo! Ja kad krenem u Austriju kod moje kume, skupim pola prodavnice. Samo ovoga. Samo u Nutrino Labu, bravo. Majke mi nosi. Da, da, verujem. Vole ovo strašno. Nije bolje. Ne brinite, ne brinite. Dobro, e ovako. Ja sad moram da kažem da sam ja, zahvaljujući druženju koje se zove Budi bolja, obišla preko 20 gradova Srbije. Svake subote o tome mnogo volim da pričam. I stalno ističem tu odvažnost i tu hrabrost tih dama i tu smelost koje sam, pričajući o izboru partnera i o tome koliko su žene u stvari najčešće u balansu kada su voljene, shvatila koliko njima ta moć uopšte nije bitna.
Njima je samo važno da to bude stabilan muškarac koji će da se brine o njima. A zajedno će to da stvaraju. I takve dame su i bile moje gošće koje su se pre svega isticale onim što su same stvorile. I moram da vam kažem da je jedno od najlepših druženja na kojima sam bila, bilo u Malom Zvorniku. Znači, bilo je fenomenalno. Evo Mali Zvornik. U jednoj od najlepših opština Mačvanskog okruga družili smo se sa damama iz Malog Zvornika. Sa ličnostima iz oblasti umetnosti, kulture, medija, ličnog rasta i razvoja, razmenjivale smo poslovne i lične iskustva, bodrile jedna drugu da hrabro koračamo ka svom cilju i da svakog dana budemo bolje. Svaki put se rado da zovem da bih eto, čula neke nove priče, naučila nešto novo, ispričala moju životnu priču i svako druženje je dobrodošlo i radujem se i predivno nam je i uživamo. Ne postoji predispozicija za sreću i da žene iz malih gradova mogu da osvoje ceo svet. Dragocenost druženja pod sloganom Budi bolja, kao i važnost ženske zajednice, pozdravio je gospodin Zoran Jevtić, predsednik opštine Mali Zvornik. Sve naše dame, naše žene su ponos Malog Zvornika i one su sve uspešne, jer izvode svoju porodicu na pravi pušaj. Danas veliki uspeh, ako ništa bar učestvuju u tome. Iskrene priče odvažnih dama Malog Zvornika o ambiciji, ljubavi i preduzetništvu još jednom su potvrdile da je samopouzdanje najlepši ukras jedne žene. Nadam se da će posle ovog druženja biti inspirisane za daljim radom i da budu kao ja vredne, a možda čak i vrednije od mene. Nadam se na današnjem druženju ja inspirisala naše dame da se obrazuju, da budu odvažne, jake, da rade na sebi i da veruju u sebe. Ja se nadam da sam inspirisala svoje sugrađanke danas, da budu vredne, da prate svoje srce, da nađu vremena za svoj hobi i na kraju krajeva od toga može i da se zaradi. Radujemo se narednom druženju sa damama koje sliku Srbije čine lepšom. Evo nas, tako je bilo u Malom Zvorniku. A vi znate da ja mnogo volim u ovoj emisiji da govorim o regenerativnoj medicini, da mnogo volim da govorim o tome kako ćemo celog života biti mlade. A ne možemo da se podmlađujemo samo spolja, moramo da se podmlađujemo iznutra, što je najvažnije, da čitamo, da se bavimo sobom, da imamo zdrave misli, da pazimo šta unosimo u sebe. Kad smo kod tog unošenja, Nutrinolab je svakako dobrodošao, ali ja moram da iskoristim priliku i da vam promovišem ovaj detoks. Svi se žale koliko su otečeni ovih dana. Ne znam da li i vi zbog ove vrućine. Svi se spremaju za leto. Ja kažem, uzmite detoks 3 dana. Nemojte da jedete, samo da pijete. I bit ćete sebi lakše i lepše. Sigurno garantujem 2 do 4 kg manje. I specijalno za sve vas jedan poklon ove subote, a to je 20% popusta na sve poručbine. To je proteinski detoks by Sanja. Broj telefona je ovde. Zovite, šaljemo gde god da živite. Puno hvala. E, slušajte sada nešto lekovito i lepo. Ja sam u ovoj sezoni odlučila da promovišem ozon terapiju. Ne kao povodarstvo, ne kao nešto što je novo došlo pa razmislite, već kao nešto što treba da postane vaša praksa. Ja sam tu ozon terapiju koristila nekoliko godina, koristim i dalje, zahvaljujući nekim svojim situacijama koje sam imala u Dubaju, putovala sam puno, ukazala mi se prilika i ja sam, kada me pitaju, Bože, kako si tako sveža, ja kažem, ljudi, samo čist kiseonik u organizam i bit će vam super. Ali nije to jedino što je prednost ozon terapije koja je, hvala Bogu, zahvaljujući pojedinim stručnjacima, stigla je u Srbiju, konačno, već i zato što ona može da vam pomogne da izlečite mnoge bolesti. Svi bolujemo od kičme na jedan ili drugi način. Većina nas ima problem sa diskus hernijom. Doktorka Gorica Đokić je ponovo sa nama. Tu ste bili. Napravili smo revoluciju. Jesmo. Ja i dalje želim to da promovišem, jer znam, recimo, moj brat koliko ima probleme s kičmom. Moji kolege, žene imaju probleme s kičmom. I onda kljukaju lekove, idu na masaže, leže na vratima. Znači, svakako se muče, a u stvari ne znaju da je ozon terapija koja je dostupna, fantastična da se to izleči. Goco, otvorite im oči. Naravno, ali moramo da budemo vrlo precizni. Znači, ozon je gas koji kada se udiše, pogotovo u većim količinama, on je toksičan. Međutim, kada se ubrizga u organizam, on postaje lekovit.
taj način unosa ozona u naš organizam može da bude različit, može da bude venski, može da bude infiltrativno. Ja konkretno se bavim infiltrativnom terapijom, između ostalog i ozonoterapijom u lečenju bola, trnjenja i bilo kojih stanja vezanih za diskus herniju, za pritiske na nerve, to se zovu kompresivne neuropatije, stanja na zglobovima, tetivama, znači sve ono što većina nas ima na ovaj ili onaj način, a tu ozonoterapija može da pomoći. Znači, boli mene diskus ovde, imam problem sa kičmom, dođem kod vas, zakažem ozonoterapiju i kako mi pomognete? Ja vas lepo izbuckam. Samo je preduslov da se ne bojite ovolitske iglice. U tom mesto gde mene boli? Ne. Ja se pokazujem ovde jer ja ovde imam problem. Ne, ne, ne. Znači, fora je što infiltrativna terapija ide u projekcijone tačke nerva koji je, ajde da kažemo, uklješten zbog diskus hernije. I onda, upravo tamo, ta mesta gde je nerv najbliži površini kože, mi dođemo najbliže nervu i ozon ima. Osim tog nekog anestetskog dejstva, znači da smanji bol, ima i jedno protivupalno dejstvo. Svaki mehanički pritisak na nerv dovodi do oticanja nerva, a ozon ima sposobnosti, što se u kliničkim studijama pokazalo, nalik kortikosteroidima da smanji otok oko nerva i na taj način leči nerv. Pa bravo. Ozon terapija može da pomogne u mnogo više bolesti. Hoćete da kažete, Goco, pored diskus hernije koja je vaša struka, ja ću ovde da stavim i broj telefona gde mogu ljudi da se informišu, da im pomognemo, jer svaki drugi Srbin iznad 30 godina ima problem sa kičmom. Znači, ja znam mnogo njih koji se bave sportom, ukoče se i onda završe 7 dana, leže, ne znaju gde će. Evo rešenja. I to je jako važno upravo zbog sportista, dobro ste to rekli, Sanja, zato što sportisti nemaju, ne smeju da unose većinu supstanci koje bi inače dobili kada bi se lečili na normalan način. Jasno, ali ozon pomaže. Tako je, ali ozon pomaže i ne spada u nedozvoljenu supstanci. U čemu još hoćete da napomenemo? Evo, ja sam bukvalno danas, ovo je meni recimo bio fascinantan podatak, jedna studija koja je bukvalno nabrojala sve gde je ozonoterapija efikasna iz prošle godine, a bazično se bavila recimo oštećenjem perifernih nerva kod osoba koji primaju hemoterapiju. Tu je ozon takođe superioran u odnosu na druge vidove lečenja i baš jedna ozbiljna klinička studija koja je rađena. Tako da treba pokušati kod svih stanja, znači gde imamo probleme sa nervima, sa oštećenjem nerva, sa uklještenjem nerva, kao i probleme sa zglobovima, tetivama i tako dalje. I moram da kažem, kad imate virus, kad se osjećate umorno, posle nastupa, umesto onih infuzija, mnogo je zdravije da primite čist kiseonik. Jer ja u tom trenutku, verujte mi, ja to radim redovno, se zaista osjećate kao da možete planinu da pomerite, kao da ste bile na Tibetu i udisale tamo čist kiseonik 4 sata. Tako je. A hiperbarična komora, ili ima neki... To je manji efekat nego to. Hiperbarična komora je kiseonik pod visokim pritiskom. Ovo je direktno krv. Ovo je kombinacija medicinskog kiseonika i ozona, koga proizvodi mašina, koja je vezana za bocu za kiseonik, u određene koncentracije, u zavisnosti od indikacije, znači od stvari koje trebamo da lečimo, ide različita koncentracija ozona. I moram da kažem i da pozovem sve ustanove, rehabilitacione, bolnice, ordinacije, wellness centre koji su tako registrovani, da pogledaju sajt, da okrenu ovaj broj telefona koji je informativni i ja bih volela da oni ozonoterapiju uvrste u svoje svakodnevne terapije, jer je mnogo zdravije od mnogo svega. Jedna ozbiljna, to nije sad od juče, pa sad mi tu trebamo nešto da promovišemo. To je od pamtiveka nego i kod nas. To je, jeste. Više od 160 godina, bukvalno od prve upotrebe ozona u nekoj od medicinskih procedura. Za početak, doktorka Goca je tu zbog diskus hernije i zbog lečenja problema sa kičmom, već ste bili moja gošća i drago mi je što ste opet prihvatili, jer je odjek bio fenomenalan. Jeste. Ali ima veze i sa lepotom, moram da vam kažem. I prvom prilikom ću da probam, jer sam videla neke naučne rezultate gde je ozon korišćen kao lipolitik. Jeste. Pa ćemo da probamo. Može. Pričat ću ja i o tome. Naravno. Pričat ću ja i o tome, a sad da vam dam da nešto lepše koračate. Izađite kičmu, imate više energije i kupite nove cipele. Vaše su inače, da vam kažem, Goco fenomenalne. Jo, hvala.
Ako razmišljate o kupovini kofera, na primjer, tu vam je Metro fenomenalan. Vi ste dobili Snežana taj ručni prtljag, a i vi isto Gorco da putujete. Onda imate obuću, ova moja isto Metro. To su cene od 2000 dinara na više. 1000 različitih modela, obuće, sandala, pogledajte šta je, zamenilo se, uzmite. Kakve su ti, jao, kakve su ti te... Šta si dobila? Odmah sutra ujutru za vremensku prognozu molim te da si obu. Goco, mnogo su ti slatke. Moje su plave. Pa divne, pa divne. Dakle, trenutno je velika akcija, 50% popusta na sve modele Metro obuće. Na Komi kozmetika... Na Komi kozmetika podrazumeva sledeće. Noviteti. Najtraženiji serum stiga u Srbiju. Zove se na Komi Lift Up Serum. Sa peptidima, trostruka formula sastojaka protiv bora, vidljivost mimičnih bora se smanjuje oko očiju za više od 20% za 2 meseca korišćenja. Onda imate i ovaj deo lica koji vam se podiže ovde, ako to redovno koristite. Može za sve. Pokaži, molim te, Milice. Peptidi. Onda imate Milky Tonic za lice, veganska formula, koja tonira, vraća pH vrednost, umiruje kožu. Onda imate termotonik za suvu kožu i osetljivu. Zatim imate zaštitu od sunčevih zraka 50 SPF. Dakle, sve to u DM drogerijama na Komi kozmetika. Hvala cvećari Kana na ovom cveću koje je ovako divno oplemenilo ovu vrelu subotu. Ja da se zahvalim Okošu na ovoj predivnoj haljini u ovim interesantnim bojama. Amfora koja je plemenila studio, Atelje Antre, uvek tepih je, sad ćemo nova sezona, novi tepih. I još nešto kad vam oteknu noge, Venex gel, nije loše. Da imate u torbi, sadrži 11 snažnih prirodnih sastojaka za frišostruko jače dejstvo. Tegobe kod proširenih vena, pucanja kapilara, otečene noge, umorne noge, teške noge, za noge lake kao pero, Venex gel, više o tome naredni minut i vraćamo se u studiju. Koristim Venex. Niti imam problem sa venama, niti sa kapilarima, nema više umornih nogu, nema oteklih nogu, noge lagane kao pera. Olakšanje koje ne može da se prepriča, mora da se doživi. Venex, gel za vene, 11 snažnih prirodnih sastojaka protiv proširenih vena i kapilara, umornih, teških i otečenih nogu, bez masnih i lepljivih tragova i bez isušivanja kože. Venex, gel za vene, za noge lagane kao pera. Pero.